Dobar dan, poštovani gledalci. Izaslanik Europske unije Miroslav Lajčak tokom boravka u Beogradu, osim sa predsednikom Srbije, razgovarao je i sa predstavnicima dela opozicije. Potom je juče izaslanik Sjedinjenih država Gabriel Escobar razgovarao sa predsednikom Srbije i predsednicom vlade, a danas je sastanak takođe sa delom opozicije. O tim sastancima, o evropskom predlogu i o nastavku dijaloga Beograda i Prištine razgovaramo sa našim gostima. To su Milenko Jovanov, predsednik poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. I Dragan Đilas, predsednik stranke Slobode i pravde. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I odmah vas da pitam, gospodine Đilas, danas je i ovaj sastanak sa Gabrielom Escobarom. Je počeo je taj sastanak, kako sam shvatila, da? Da, on je počeo, to su 9 časova. Ne znam šta se govori, pošto smo ušli u ovaj studio prema što se završi. A je li najavljeno teme koje su najavljene za taj razgovor, ali očekuju da će biti iste kao što su bile utorak sa Lajčakom? Iste kao sa gospodinom Lajčakom. To je pre svega priča o samom tekstu ovog sporazuma koji je na stolu, ali o budućnosti Srbije i o perspektivama evropskim celog regiona. Naravno, nas najviše interesuje evropska perspektiva zemlje u kojoj živimo. Kad ste već pomenuli te teme i sporazum o kojem se razgovara proteklih, pa evo, 20-ak dana, jeste li vi u utorak od Miroslava Lajčaka dobili odgovore na pitanja koja su vas zanimala, odnosno šta je za vas konkretno informacija sa tog sastanka sa Lajčakom? Ono što smo i rekli, potvrđeno na tom sastanku, Evropa smatra da je tekst završen, da o njemu neće biti dalji pregovora, ulazi se u period implementacije, kako oni kažu, finalizacije nekih stvari, a onda koristi reč formalizaciju koju zaista ne znam šta konkretno znači. Gospodin Lajčak je rekao da je bilo puno kriza na Kosovu i Metohiji od kad je Kurti na vlasti i da je uvek položaj srpskog naroda bio teži posle toga i da on smatra da iz tog što se neko ovde naziva status quo, a u stvari taj status quo je svaki dan sve gori za naše ljude koji tamo žive, da treba izaći sa nečim. Vi znate stav stranke Slobode i pravde. Mi smo rekli da ovaj sporazum nije dobar za Srbiju, da ima puno bolnih tačaka za svakog od nas koji živi u ovoj zemlji i voli ovu zemlju, da je za nas najproblematičnija ta tačka 4 o međunarodnim organizacijama i da smatramo da nikad niko iz Srbije ne treba da, naravno, podrži ulazak Kosova i Ujedinjene nacije. Na kraju kao povukli smo i te neke naše crvene linije koje su u skladu sa tim. Tako da... Razgovarat ćemo još i o tim vašim... Tako da je to bila suština tog razgovora. Da čujemo samo i gospodina Jovanova, pošto sam već napomenula, dva izaslanika iz Evropske unije i Sjedinjenih država za samo 3-4 dana u Beogradu. Kako vi to tumačite? Je li to nekako možda povećani pritisak na Srbiju zbog svih ovih pregovora ili neki vid podrške dijalogu? Gde ste između te dve krajnosti? Pa i jedno i drugo. Možda... Kada vi imate tu frekvenciju poseta i kada imate tu frekvenciju razgovora, a događa se taj razgovor koji u Ohridu, faktički to je priprema terena za nešto što će biti za nekoliko dana. Sa druge strane, naravno da ima pritisaka, naravno da ti pritisci ne jenjavaju, oni nisu samo ovako zvanični, oni su i nekim nezvaničnim razgovorima, ali sam ja siguran da će predsjednik Vučić apsolutno odoleti svim pritiscima, jer on je ranije pokazao da nije čovek koji podleže pritiscima, naprotiv. Oni koji ga dobro znaju, znaju da to možda izazove samo kontraefekt. Ono što je bitno. Pa ne može, jednostavno ne može... Mislim, što to znači konkretno sad u svetlu ovog narednog susreta u Ohridu? Neće Srbija odustati od onoga što je predsednik rekao. Dakle, nama je ključna stvar da probamo da rešimo odnos između Srba i Albanaca, da taj suživot nekako funkcioniše. Dakle, mi očigledno ne možemo da živimo jedni sa drugima. Dakle, desilo se to šta se desilo. Dakle, ajde da vidimo kako možemo da definišemo da živimo jedni pored drugih na prostoru Kosova i Metohije. Dakle, kako to može da funkcioniše? Međutim, prethodno pitanje koje se otvara i uslov bez koga se ne može jeste formiranje zajednice srpskih opština. To je, dakle, prvi uslov, preduslov države Srbije, a onda i ono što su jasne ograde predsednika i to je jedan falsifikat koji se ponavlja svakog dana od strane određenih opozicijnih partija, kako je on rekao da prihvata koncept tog sporazuma. Ne, on je rekao da prihvata koncept zapeta. Dakle, predsednik je rekao da prihvata koncept, ali da je istakao jasne rezerve po jednom važnom pitanju i jednoj važnoj stvari. Jedno važno pitanje je ulazak Kosova u Ujedinjene nacije, jedna važna stvar je nezavisnost takozvanog Kosova. Dakle, to za Srbiju apsolutno nije prihvatljivo, ali to je sve još daleko. Dakle, razgovarati o tekstu samog eventualnog sporazuma ili okvira i tako dalje. Prvo zajednica srpskih opština, pa onda sve ostalo. Ja se nadam da će tog razuma biti i drago mi je ako predstavnici posrednika vide destruktivnu ulogu Prištine
I zato je jako opasno ovo što rade neke stranke desničarske u Srbiji, jer oni bukvalno daju pojas za spasavanje Kurtiju da on faktički ne bude ni najekstremniji ni najluđi u tim razgovorima svim, nego da to budemo mi, da opet bude Srbija. Dakle, to je katastrofa jedna iz koje mi moramo da izađemo, jer nemojte imati sumnju da u slučaju da dođe do bilo kakvog rešenja koje nije po volji Zapada, Srbija će biti odgovorna za sve, a ne njihovo čedo i ne Aljbin Kurti. Zato mi moramo da budemo mudri i da radimo u tom uskom prostoru da nađemo nekako rešenje za Srbiju. Pošto već govorite o tom uskom prostoru koji nije po volji Zapada, stali smo, vas sam prekinula upravo kod te tačke broj 4 u sporazumu koja se i odnosi na Ujedinjene nacije, to je ova tačka koju je pomenuo i gospodin Jovanov. I kad vi kažete, vi ste to rekli posle susreta sa Lajčakom, da Srbiji mora da se ostavi pravo da zadrži svoj stav da može da se izjasni protiv prijema Kosova, šta je vama rekao na to Miroslav Lajčak? Jel može Srbija da kaže da selektivno prihvati to? Važno što je rekao gospodin Lajčak, a ja ovdje malo pre nisam pomenuo, to je da bez zajednice srpskih opština nema sporazuma, nema ničega, tako da ja očekujem pritisak na albansku stranu da se to desi, ali ja očekujem da ne zajednice i pritisak da albanska strana napokon prestane da maltretira srpski narod na Kosovo. Znači, 24 godine je prošlo od rata, bombardovanja i povlačenja vojske i policije iz Kosova. Vi i dalje imate da pucaju u decu iz kola zaštitnog korpusa, da tuku ljude, da se ljudi iseljavaju. Na kraju krajeva imate jednu školu, bolnicu, obdanište da je ta prištinska vlast napravila u delovima Kosova gde žive Srbi. Znači, to je jedna mržnja koja je ogrom. Što se tiče ove stvari... Šta vam je on rekao na to? Hoće li Unija da izvrši pritisak, da tako kažem? Pa, mislim, taj sastanak služi da on čuje nas, mi čujemo njega, tu se nešto mnogo ne izjašnjava na takvim sastancima dalje. Ja samo mogu da vam kažem da se vidi jasna želja gospodina Lajčaka i verovatno ljudi koji vam predstavlja da Srbija zaista krene putem Evropske unije, što je za Stranku slobode i pravde najvažnija stvar. Znate, mi se bavimo politikom na jedan način da, bez obzira što smo mi opozicija, a gospodin Jovanov je predstavnik vlasti, da o nekim stvarima mora da postoji neki nacionalni konsenzus. Jedna od tih stvari je Kosovo. Za mene to nije stranačko pitanje i smatram da je sramota da bilo ko skuplja rejting poena o tome. Mi smo jasno u parlamentu rekli, gospođa Tepić, gospodin Jovanov je odgovorio i predsednik Vučić je odgovorio, da moram priznati, za naš parlament je jedan dosta demokratski način, iako je gospođa Tepić rekla vrlo jasne naše stavove i da smatramo da Aleksandar Vučić nosi veliku odgovornost za ovo, da nije dobro što je sam vodio pregovore, da je trebalo to drugačije i tako dalje, ali se pokazalo da možda se razgovara, što je najvažnije, i nije se došlo do tuče. Ja kad vidim onu tuču u parlamentu, a neki iz Kosova ljudi to gledaju očekujući rešenje, to je katastrofa. I samo ako mi dozvolite, ja neću dužiti mnogo. Znate, mi smo 25. maja 2019. predložili deklaraciju o pomirenju dva naroda i rekli 7 oblasti u kojima može da se razgovara. Od bezbednosti, obrazovanja i zdravstva. Ponavljate tu deklaraciju. Pa da, ali to niko tad, ni medijima to nije interesantno. Pa smo onda u parlamentu, gospodin Jovanov je svedok, 13. septembra predložili napravljeno telo od stranaka, akademije, srpske crkve, univerziteta, da pokušamo jedno jedinstvo i da postavimo te dve crvene linije koje danas vidim da i vlast govori, a to je nema ulaska Kosova ili nacije i nema priznanja Kosova. To su dve ključne stvari. Nama je mnogo važno da zemlja koji su nam saveznicom, tipa na Španije, nikad neće priznati Kosovo. Za nas je to važno. I da završim time, mi smatramo da bi naša pozicija u svemu ovome bila još mnogo bolja ako bi se Srbija okrenula ka Evropskoj uniji i prihvatila delimične sankcije Rusiji. Ja kad to kažem, ja znam da ljudi Srbije ne vole to da čuju. Ja znam da to nema podršku. Ali posljedice toga da mi ostanemo izolovani po tom pitanju od Evropske unije neće biti samo na ovom sporazumu, bit će posljedice po našu ekonomiju i po radna mesta i po plate i po investitore. Reći će vam neke, verovatno i gospodin Jovanov, evo nije ih bilo do sad za ovih godinu dana. Pa da, ali vi imate ovde dva stava. Imate stav predsjednika Republike koji nikad nije rekao da neće uvesti sankcije, ali govori da će pokušati što duže da ostane u ovakvom statusu. A imate ove neke druge koji to odbijaju najstrašnije. I po tome, kada pogledate, jeste tu sličnost te opozicije. Znate, moja stranka, stranka koju ja vodim, Stranka slobode i pravde, mi se naravno smo opozicija i borimo se da SNS više ne bude na vlast. Ali svi tako borimo da ovi ekstremisti ne dođu na vlast. Znate, svako... A ko vama, evo samo da završim ja sad ovim. Svako ko kaže da se vrati Kosovo mirni putem ustavni poredak Srbije, on laže ovaj narod. Mirni putem ne može na taj način. Onda će doći do rata. Znači, vi ste, gospodo,
za rat. Vi sad govorite i aludirate na jedan deo opozicije. Tu sad, verovatno, vi mislite i na ovaj deo opozicije koji se već izjasnio eksplicitno protiv ovog sporazuma, ali isto tako sad moram da vas pitam, da li je sad vama, čini se u ovim stavovima u vezi sa dijalogom Beograda i Prištine, vama je bliža Srpska napredna stranka nego ne samo ovaj deo opozicije koji je, kao što sam rekla, eksplicitno protiv, nego čak i, ne znam, Demokratska stranka ili Narodna koji su bili s vama na izbornoj listi pre godinu dana, pa i pre dva dana znači, Lajčaka na svakom. Mi smo jasno izrekli naš stav. Mi ne smatramo sporazum dobar. Ja mislim da u Srbiji ne, ja sam samo pitala ko vam je bliži. Odbacivanje, odbacivanje pa da damo reči gospodinu Jovanovu. Za koga Evropa smatra da je već to bi bilo, imalo katastrofalne posledice za Srbiju. I sad, da li u toj situaciji je u nekom trenutku SNS ima stav koji je možda sličan tome, možda nije, ja neću da ulazim u to, to je jedna stvar. Isto kao što sam rekao, na sankcijama Rusija ima potpuno suprotne stavove. Ali u politici mora se uvede reč odgovornost. Znači, odgovornost. Najlakše izaći i pričati ono što narod želi da čuje, a šta su posljedice toga? Gospodine Jovanov, mi sad ovdje govorimo o konsenzusu i vi ste ga pominjali više puta o nekim važnim pitanjima. I sad, koliko vama, vi imate apsolutnu većinu, dovoljnu većinu u Skupštini Srbije da donesete odluku u vezi sa bilo kojom temom, ali evo kad kaže gospodin Đilas kao predsjednik opozicione partije da razume jedan deo politike koju vodite, šta to vama znači? Ništa, zato što su imali prilike da pokažu delom da razumeju tu politiku i to nisu uradili. Nisu do duše se zaletali na predsjednika da ga biju, kao što su to radili predstavnici zavetnika DSS-a, POKS-a i Dveri, ali sa druge strane nisu ni podržali ni jedan izveštaj koji je bio krajnje formalan i pričali smo o tome ovdje u studiju da ne ponavljam ponovo tu priču. Dakle, jedan formalan izveštaj gdje smo mogli da pokažemo tu jedinstvo. I u konkretno ovoj situaciji. Mogli smo da pokažemo to jedinstvo na toj konkretnoj situaciji. Dakle, deklaracija koju je Stranka slobode i pravde donela je bila odgovor na poziv predsjednika Republike, da podsjetim, na razgovore o Kosovu i Metohiji na koje su odbili da odu. Dakle, oni su odbili da razgovaraju, tada su to bili razgovori koje je predsjednik organizovao, a kao svoj kontrapredlog oni su predložili, dakle, jedan tekst, jedan deo je bio deklaracija i 7 protokola koji se tiču konkretnih oblasti, dakle, kao što je gospodin Đilas rekao, obrazovanje, zdravstvo, školstvo, tako dalje. Šta je problem? Da li vam je neko odgovorio bilo šta sa Kosova i Metohije, dakle, predsjednik albanskih stranaka na tu deklaraciju? Pa nije. I neće. Dakle, jednako nerealno, kao i ovi koji kažu da će mirnim putem da reintegrišu Kosovo i Metohiju u potpuno državno-pravni sistem Srbije. Dakle, nije realno. Dakle, reintegracija je moguća ratom i svako ko kaže drugačije laže. I tu sam saglasan. Ono što je također činjenica, to je da mi u ovom trenutku, nažalost, zbog toga što jedan broj ljudi pokušava da ruši Aleksandra Vučića svuda i na svakom mestu i na svaki mogući način, ne možemo da postignemo konsenzus po tako važnom pitanju. Dakle, jedni pričaju bajke na jedan način, a drugi čekaju da Aleksandar Vučić se oklizne, padne i da onda oni na tome nešto profitiraju. I to je ono što je loše. I drago mi je što gospodin Đilas kaže kako ne podržava desničarske stranke, ali evo, gospodin Đilas, nisam teo da štampam, pošto građanima to ne znači, ali vi znate. Vidite, ovo je vaš predsjednik lokalnog odbora u Kikindi juče. I sad kad odzumiram ovako... Sad naši gledalci to ne vide i ne moraju sad, ali možete da kažete šta ste htjeli da kažete. Čovjek na štandu zavetnika zajedno sa zavetnicima pozivaju na skup koji je sutra. Dakle, ne znam više šta bih rekao što se te naše opozicije tiče. Oni su malo zajedno, malo nisu zajedno i to je ono što je sporno. Ono što je, kažem, problem, to je što mi kao država i kao narod ne možemo na jedan jasan način glasno i svi zajedno da kažemo šta je ono što je stav naše zemlje. I to neke koriste, kažem, da bi opstali na političkoj sceni. Desničarske stranke, dakle, svakoga dana ponavljaju jednu istu priču. Vučić je... ajde da se vratimo samo par nedelja unazad. Potpisao je. Onda je bilo, nije potpisao, potpisaću u ponedeljak. Dobro, sad... Onda nije dobro. Nije potpisao ni u ponedeljak, potpisat će za 5 dana. Evo, na kraju da bi rekli, nije bitno li da li će da potpiše, nego je bitno šta on misli. Pa pazite... Kakve su to metafizičke, kako ćemo to? Pa ja neću da čitam misli, to je njihova priča. I oni imaju uverenje da je on nešto izdao. Šta? Tako što je 28 zemalja povuklo priznanje. Tako se vrši izdaja. Pa to nije izdaja, to je borba za Kosovo i Metohiju. Ali dobro, što se tiče samog parlamenta, kažem, imali smo priliku da pošaljemo, 2 puta smo imali priliku da pošaljemo tu poruku. Tačno je da je stranka gospodina Đilasa govorila krajnje, rekao bih oštro, ali na jedan civilizovan način. Dobro, videli su to i gledalci u... Ali ono što je također tačno, to je da nisu podržali te izveštaje. I druga stvar, činjenica je, ne stoji ta teza kako Aleksandar Vučić sve radio sam. Niko od predsjednika i premijera nije dolazio toliko u parlament i podnosio izveštaj parlamentu koliko predsjednik Vučić.
Dakle, jasni su okvir, postoje okviri za pregovore i za razgovore koji su još 2013. usvojeni i to je to. I na kraju, što se tiče, kažem, sankcija Rusiji... I hoće li po tom sporazum... E, odgovorite za sankcije Rusiji, pa da vas sam... Pa za sankcije Rusiji, gospodin Đurđević se menjao stav. Dakle, on je rekao da je principijalno protiv toga prošle godine, 11. marta. Ispalo je da taj princip baš i nije princip, nego da su u pitanju okolnosti. Tad su okolnosti bile one koje se tiču izbora, sad su okolnosti da izbora u ovom trenutku nema, pa možemo da kažemo nešto drugo. Dakle, bilo bi dobro da pred građane izlazimo sa onim što jeste politika. Predsjednik Vučić je jasno govorio šta je naš stav. Nikada se nije zaricao i zaklinjao da je ovaj ili onaj stav nešto betonirano. A do kada će biti ovakva situacija kad govorimo o lečenju? Dokle god Srbija to može da izdrži, zato što Srbija ima interes i vodi se svojim interesima. I to je to. I ja prihvatam da postoje stranke, kao što je stranka gospodina Đilasa, stranka gospodina Zelenovića, neke druge stranke, koje smatraju da je naš interes nešto drugo. Ali ja još uvek nisam video analizu ekonomsku, političku, koja će nas u to uveriti. Sa druge strane, budući da često od predstavnika proruskih u Srbiji, i to na onim emisijama koje su onako radikalno proruske, ekstremno proruske na nekim drugim televizijama, imamo prilike da čujemo da je zapravo gospodin Orban, koji je veliki prijatelj ove zemlje, neko na koga Srbija treba da se ugleda, a budući da je Mađarka uvela sve sankcije, ja to tumačim da možda čak i Rusija šalje neke posredne poruke da nema ništa protiv, pošto je veliki heroj Orban koji je uveo sankcije. Kako onda tumačite poruke vaših koalicijunih partnera, konkretno mislim na ministra Bastu? Evo sad da završim ovo, pa zato šta, nisam ja tu da tumačim, nisam ja njima ni staratelj, niti na bilo koji način. Ne, vidim kako ste shvatili njegovu poruku, kao lični stav ili kao stav koalicijunog partnera ili... Od njegove izjave se i njegova stranka ogradila, tako da stvarno ne znam što bih ja dalje tumačio to. Ali ono što mi je interesantno, to je da, dakle, najveći rusofili koji imaju kontakte i znamo da, to je ljudi se time i hvale, vrlo dobre kontakte sa Moskvom, sa zvaničnim ruskim establishmentom, kažu kako je Viktor Orban zapravo primer toga kako treba se odnositi prema Rusiji. To je čovjek koji je uveo sankcije. Dakle, a ne Aleksandar Vučić. Znači, nije dobro da se ne uvode sankcije, nego da se uvedu. Možda je to poruka Moskve. Ne znam, nisam na tom dublje razmišljao. Pa mi nismo mogli da glasamo za izveštaj iz prostog razloga što smatramo da je način vođenja pregovora pogrešan. Mislim, ja zaista ne znam ko je tim Aleksandra Vučića. Ja vidim da predsjednik o svemu tome odlučuje. Smatram da je to ingerencija vlade. Ali ako vlada ga ovlasti, on naravno to može da radi. U svakom slučaju zato nismo glasali, zato što nije prihvaćen naš predlog da pokušamo da dođemo do konsenzusa. Ja znam da postoje teške reči između opozicije i vlasti, ali ja smatram da treba raditi na tome da se neke stvari ipak dogovore. Što se tiče sankcija Rusiji, naša nositeljka liste Marika Tepić, što u kampanji iznala stav da treba uvesti sankcije. Ali stav koalicije vaša je bio drugačiji. Pa koalicija naša i danas ima vrlo jedne heterogene stave. Gospodin Lutovac je ovdje u vašem studiju govorio o agresiji Rusije. Ja sam rekao ono što zaista... Ali vi lično niste... Ono što ja zaista iskreno mislim. Znate, mi smo trpeli sankcije. I mi znamo kako to izgleda prema narodu. I zbog toga ja nisam čovjek koji smatra su sankcije rešenje. Ali ovaj rat traje godinu dana. Ovaj svet se podelio na dva dela. Na kraju i vaš predsjednik stranke i države govori o novom Berlinskom zidu o kome mi govorimo godinu dana i o novim geopolitičkim uslovima. Srbija sada je zemlja koja je maltene jedina zemlja u Evropi koja to nije uradila. Ja govorim o delimičnim sankcijama, govorim o celom paketu. U toj situaciji su posljedice jako loše. Znači, i gospode iz SNS-a govore o mogućim ekonomskim povlačenjima investitora sa investicija. Gde se mi razlikujemo? Ja smatram da to već počelo. Bila je ideja i ogromna inicijativa jedne holandske kompanije da kupi Imlek. Od toga se odustalo i pored već dogovora. Mi danas imamo investicije koje se otvaraju, koje su dogovorene pre 2-3 godine. Nema nekih posebnih novih dogovora, zato što jednostavno ljudi čekaju da koji ćemo mi stranu. Srbija mora na stranu Europske unije. Da li sam ja zadovoljan kako se Europska unija odnosi prema Srbiji? Pa nisam. Mnogo licemerja je bilo u prethodnih 30 godina. Ali vidite, mi danas smo u glavnom gradu. Levo 100 km prema Šidu Europske unije. Desno prema Vršcu Europske unije. Gore prema Novom Sadu i Subotici Europske unije. Pa gdje treba bude Europske unije? Mi moramo da prigrlimo Europske unije. Da je Sloboda Milošević pre 30 godina otišao na tu stranu, mi bi danas bili u 15 najbogatijih zemalja. I nema drugog puta za Srbiju i za bolji život. A ne zbog toga što će Europska unija nas da želi mnogo ili voli. Za nas. Jer to znači neka pravila, bolje zdravstvo, bolje obrazovanje, radnička prava, plate. Na kraju krajeva, gde ide izvoz iz ove zemlje? Jel vi samo očekujete 18. u okridu neki dogovor ili ne?
neki pomak? Da, ili ako može u jednoj rečenici samo? Pa nisam deo toga. Ja se nadam da će se ići ka smirivanju tenzija i da će se ići ka tome da ljudi tamo mogu da žive. Očekujem da ova država pomogne da se otvore fabrike na severu Kosova, da se ljudi zaposle. Znači, dajte da gledamo konkretne stvari. Gospodine Jovanov... I naravno da završete, molim vas. Nama su politički protivnici i gospodin Jovanov i gospodin Obradović, gospođa Stamenkovski. Ja naravno osuđujem ove plakate koje se pojavljuju po Srbiji, protiv mene su se pojavljivali, ali moramo da budemo svesni opasnosti koja bi prestanak dijaloga, izlazak iz dijaloga, odbijanje dijaloga, gde nas to vodi. Znači, nemojte ljudi da vodite ovu zemlju nove ratove. Vi biste se pretpostavljam s ovim složili? Delimično, budući da je i gospodin Đilas radio plakate protiv mene, tako da ne znam što je toliko osetljiv, to je stvar političkog folklora. Ajde da ne ratujemo plakatima u ovom programu. I grafit u životu. Ali dobro, pokazat ću vam, nije ni biti. Ali ono što jeste poenta, to je da mi zaista u ovom trenutku ne možemo da procenimo šta će da se dešava iz prostog razloga što imamo jednog potpuno neartikulisanog, nenavođenog čovjeka u Prištini koji zaista u ovom trenutku nikada ne zna šta će da uradi. Dakle, govorimo o Aljbinu Kurti. Zato je teško prognozirati. Ne možemo da procenimo, ne možemo da prognoziramo. Ali moram nešto drugo još da vas pitam. Ali moramo da ostanemo za stolom. Jer ako mi odemo od stola, što traže stranke koje se okupljaju... Tu se slažete sa gospodinom Đilasom? Ne, slažem se sa sobom, zato što sam ja o tome govorio u parlamentu. Samo da se složim. Dakle, poenta je sledeća. Dakle, ako mi odustanemo od razgovora, za stolom ostaju samo predstavnici Prištine i predstavnici zemalja koje su priznali nezavisno Kosovo. Šta iz toga dobro može da proizađe za nas? Evo, samo mi to odgovorite. Šta to oni mogu da dogovore, a dogovorit će nešto što se tiče nas kao treće strane? To je tema za razmišljanje za naše gledalce. Vas molim samo u jednoj rečenici mi odgovorite, pošto ste rekli izbora, sad nema govorići malo pre o politici prema Rusiji. Osnivanje ovog pokreta, Narodni pokret za državu, čak i deo opozicije, pa i neki analitičari tumače kao predizbornu kampanju. Je li to ili ne? Dakle, hoće li biti izbora uskoro ili ne vanrednih? Vidjet ćemo. To je stvar trenutka u kome se društvo nalazi. Dakle, ako društvo dođe do takve situacije da su izbori najbolje rešenje da se određene tenzije reše, to će se desiti. Ako tako ne bude, to se neće desiti. A o samom pokretu, Narodnom pokretu za Srbiju, ili vidjet ćemo kako će mu biti tačan naziv, predsjednik je govorio i prošle godine. Dakle, to je tema koja traje, ali imamo dežurne analitičare koji po pravilu sve promaše što kažu, tako da i ovog puta nisu propustili priliku da promaše. Hvala vam na ovom odgovoru i hvala vam i gospodine Đilas i gospodine Jovanov na ovom razgovoru. Bio je to politički dijalog za ovaj četvrtak.